Jeste ljudi, moje poštovanje, dobrodošli na kanal Football Scout, Dubai ima Burj Khalifu, a zvezda ima Khalifu Koulibalya. Rekao bih na prvi pogled da momak iz Malija ima mnogo više nekih mana nego prednosti, međutim te dve, tri prednosti koje su mu vrline, nisu samo vrline, nego su zaista ekstra kvalitet u odnosu na sve njegove protivnike do sada. Međutim, postavlja se pitanje da li će zvezda moći i hteti da se prilagodi, praktično celu svoju igru da prilagodi jednom takvom igraču, kako bi iz njega izvukla i dobila benefite od tih njegovih ekstra kvaliteta. Idemo malo da pričamo o tome i da vidimo koje su mu to vrline, a koje mane i generalno koje to Koulibaly Khalifa. Khalifa Koulibaly, 31 godina, dolazi iz Malija, 1,97 m visok, pozicija centarfor, jača noga desna, levom se služi u iznuđenim situacijama. Došao iz Nanta, prva francuska liga. Skauti Paris Saint-Germaina su ga primetili i sa 20 godina doveli ga iz lokalnog kluba iz Malija. I tri sezone nastupao je za rezervnu ekipu Paris Saint-Germaina. Naredne tri sezone provodi u belgijskim prvoligašima, a onda 2017. kupuje ga iz Genta francuski Nant, za koji je nastupao sve do prelaska u Crvenu zvezdu. Što se tiče fizičkih karakteristika, od vrlina na prvom mestu ubedljivo skok. Definitivno kombinacija njegove visine plus odraza je njegov ekstra kvalitet, njegov zaštitni znak. O tome dovoljno govori podatak da je 50% svojih golova u karijeri dao upravo glavom. Na drugom mestu fizička snaga. Ne samo što je jak, već njegove dugačke ruke i noge nerviraju prosto protivničke igrače, jer uz ne puno muke može da se tako zagradi da mu je teško prići. Na trećem mestu od fizičkih vrlina nije sklon povredama. Poslednju ozbiljnu povredu je imao još 2018. pre 4 godine. Nakon toga par manjih, ali u 99% slučajeva je bio spreman, iako zbog jake konkurencije nije dobijao toliko često priliku u Nantu. Ono što mu je korektno u fizičkom smislu, brzina u šprintu. Da je 10 cm niži, ovo bih mu sigurno stavio kao manu, ali ako uzmemo u obzir koliko je visok, prilično je brži od Pavkova, a ima i duži korak čak od njega. Tako da, kako god delovao u trku, zaista dosta prostora osvaja u jednom koraku. Što se tiče mana u fizičkom smislu, ubrzanje. U šprintu ga krasi dug korak i solidna brzina za njegovu visinu, ali kada menja pravac i kreće u trk, to deluje dosta sporo. Što se tiče taktičko-mentalnih osobina, od vrlina na prvom mestu, smirenost u trećoj trećini terena. Van 16 metara dosta deluje nestrpljivo sa loptom i tu bi ga trebalo rasteretiti bilo čega višeg od dva dodira. Ali kada se nađe pred golmanom, često zna da ga predribla ili pošalje loptu između nogu, što je jako pohvalna osobina za napadača. Ta preko potrebna hladnokrvnost koju Khalifa definitivno ima. Na drugom mestu od vrlina u taktičko-mentalnom smislu borbenost. Ne odustaje od duela niti kada osjeti priliku da može da oduzme loptu protivniku pri nekoj potencijalnoj greški protivnika. Što se tiče mana na prvom mestu, pozicioniranje pri zonskoj odbrani i prva linija presinga. Kada njegova ekipa vrši presing na zadnju liniju protivnika, vrlo je neusklađen i vrlo je lenj. Ne ispoštuje liniju presinga do kraja i njegova ekipa lako ispada iz tih situacija upravo zbog toga. Ovo je velika mana obzirom da u zvezdi upravo i napadač se vraća nazad i igra odbranu. Da, Pešić, moraće Milović ozbiljno da poradi na ovome sa njim ili jednostavno da stoji pliće u trenutku zonske odbrane. Na drugom mestu samopouzdanje, uzročno posledično sa neigranjem. U protekle dve sezone dao je samo 7 golova
Ukupno za Nant igrao je jako malo. Priznali mi ili ne, ovo utiče na svakog napadača. Na trećem mestu radna etika na samom terenu. Mora definitivno više da radi za tim, a ne da se aktivira samo kada oseti priliku za sebe. Što se tehničkih karakteristika tiče, od vrlina na prvom mestu igra glavom. Jako lepo plasira u mrežu kada mu sa boka dolazi koristan centaršut. Takođe, kada se spusti do kapice kod centra, kada golman ispucava, zna jako da bude koristan pri spuštanju lopte glavom. To može često biti asistencija glavom u prostor i te druge lopte iz prekida znaju jako biti opasne. Na drugom mestu od vrlina završnica. Pravi je finišer i ne libi se da završi ni glavom, ni desnom, ani slabijom levom nogom. Što se tiče mana, na prvom mestu tehnika za napadača jako skromna. Sem brzih i spretnih nogu pri oduzimanju lopte, nema tehniku za pohvalu. Na drugom mestu pas igra. Definitivno nije neko ko asistira nogom, niti može da se spusti i da kreira bilo šta. Na trećem mestu od mana markiranje. Sa svojom visinom biće ozbiljno oružje pri svakom ofazivnom prekidu, ali defazivan prekid mora da shvati mnogo zbiljnije i da mnogo bliže stoji igraču i isprati ga do kraja. Milović će morati da poradi na ovome kako bi njegovu visinu stavio u funkciju tima. Što se tiče kretanja i navika, najbolje se osjeća kada izađe malo polulevo u odnosu na protivnički go, što će biti dobro za Bukarija, kojem će ostajati cela desna strana kada Kalifa odvuče odbranu, ali Ivanić i Kataji su navikli da ulaze kroz te prolaze polulevo, pa vidjet ćemo da li će biti gužva tu i kako će funkcionisati. Generalan utisak. Zvezda je dobila jednog klasičnog target mena, gde će upravo i klub morati da zažmure na mnoge neke nedostatke, a Milović da prilagodi igru njemu kako bi njegovi ekstra kvaliteti došli do izražaja i kako bi ga stavio u funkciju tima. U Šilju Pešića Zvezda je dobila jednog pravog target mena, tako da će trener Milović imati na raspolaganju dva drugačija tipa igrača, što je jako dobro, i ako budu delili minutažu takođe. Međutim, šuška se da će doći i treći napadač stranac, dobro plaćen, što po meni može da prouzrokuje još dva nova problema. Na prvom mestu jedna pozicija delit će se minutažu na njih trojicu i u tom slučaju niko praktično neće moći da uđe u svoju formu, niti da pokaže svoje pravo lice ako se budu smenjivali. To smo već imali priliku da gledamo upravo u Zvezdi pre 2-3 sezone. Na drugom mestu, razlog što to nije dobro, koliko god bili ok momci, kompaktna ekipa, jednostavno ako su sva trojica dobro plaćena, obećano im je nešto strane menadžera, kluba i tako dalje, doći će do nekih nezadovoljstava, hteli mi to ili ne. Tako da nećemo puno da prejudiciramo unapred. Po mom nekom mišljenju, na toj poziciji trećeg napadača mogu da se uigrava neki omladinac iz naše škole koji bi ulazio u nekim završnicama utakmice Super lige i da kroz godinu i po dana nasledi Pešića i na primer Kalifu, da dođe do mesta prvog napadača i taman bi kroz sezonu i po dve stasao uz starije iskusne napadače, a ne da se na poziciju trećeg napadača dovodi stranac kojeg ćeš isto plaćati jako puno, a sjedeće ti na klupi. Ne znam što bih rekao po tom pitanju, nećemo puno da budemo pesimistični, to su samo neke moje realne prognoze, vidjet ćemo šta će se u praksi dešavati. Ostajalo je još par sati do kraja roka da se prijeve igrači za Evropu, vidjet ćemo šta će da se desi. Ljudi, mi se vidimo uskoro sa novom prognozom, ja vam želim lep dan i sportski pozdrav!